Ne mogu tu da kenjam, brate. Tu ja ne bih seo, brate, da kad se da bolje da susrem u gaće, brate. Ko je? Ko? Sanja, za koliko završavaš? Koliko? Molim te, požuri, znači ne mogu da izdržim. Aj, molim te, samo požuri, znači ne mogu. Joj. Molim te, samo požuri. Na vrhu mi je, nema, to pipam gaće. Pipam gaće, Boga mi. Samo požuri. Joj.